0,8. Šta 0,8 bre? Ovo? Šta seru ljudi? Hoćeš lično? Evo lična, Hoće lično. Evo lična. Uzela iPhone. Sve imamo lično, jebote. Ma dobro. U svakom slučaju, kako se zove, daj savjet. Pa ništa, kažem ti, sad je malo iskuliraš. Dobro. Mislim, ja volim Anju. Anja, pozdrav za tebe, ona, Ima dobru ja bi je kulju, smešala. Ej! Ali Jel bi htjela trojku možda? Šta? Trojku? Može. 4? I to Ja, brate, znači, ovo je jackpot, majke mi, ludilo. jebote. Dobro, nastavi, izvini. Iskreno smeš. Da. Mene? Ovo je. Da, i Anja i ti. Tebe Janju u paketu. Lagano. Dalje?